Evo i tako zvani sportisti. Daj već ti sportisti, daj jednak jedan. Pa kaj kjeda? Daj neću drugo sportisti, kaj reći. Daj već ti to... Daj se ovdje, mora. Evo vi. Daj se. Naporan je bar. Aj, koji ki je evidentirao, neka evidentirao. A da, da. Gdje se pa nešta se imao, ne ide na ovo. Gdje jebam pivo, ne vidim. Kaj je pivo tamo?